Glupo mi nekog onak po licu dirat, ako nije. Ne, nije Monika, ja mislim. I lijep pozdrav svima, ja sam Magic Leon i dobrodošli u moj novi video za Džumbus. Danas radimo Guess My Girlfriend. Moram pogoditi svoju curu, to je fiancé. Guess My Fiancé, vidim gađa me odmah. My Fiancé, dobar dan, dobar dan. Jedna posebna gošća danas kojom nikad nisam snimao video, naš prvi koleb, Mr. Mončina. Da, meni je jako drago što sam to upoznala. Evo i meni isto. Molim te potpis. Ja ću morat pogoditi od svih ovih žena koje će dolazit, tko je Monika? Neće ti žene dolazit. Nego? Samo sam ja žena. A čekaj, nema drugih žena osim tebe. Idemo u video. Što radiš? Daj, nemoj, izlom ko debil, nemoj, molim te. Dobar dan. Hladna ruka. To znači... Ne sa lagano. Okej. Ko je to? Re. Čekaj, Monika, jer se uvi. Okej. Okay. Nije Monika, ne, ovo nije Monika. Nije 100% Monika. To bi mogo biti, čekaj. Ne znam svoje, ali nije Monika sigurno. Dobri, drago. Malo zgri ruke. Može? Ovo je jako slamnata neka kosa. Šalim se, mislim da je ovo Monika. Jel je? Ali ovo nije njena jakna. To je moja jakna, ja mislim. Ili nije? Čekaj. Monika je. Ma Monika je, 100%. To si ti. Jel, sad kad nije. Valjde je. Ajmo dalje. Ko je to? I sad mi kaže kako je. Neka cura s kratkom kosom je da, je li ovo moguće? Nema grudnjak. Ovo ženska ne nosi grudnjak. A onda nije možda žensko, čekaj. Da, zato je stavio periko. Nije 100% žensko. Onda je Marko možda. Možda je Marko. Ali nije Monika. To nije. 100%. E, sorry. Koga ću dobiti sljedećeg? O, dobar dan. Čekaj. Jesi tu još uopće? Okay, nije ni ovo sigurno Monika po glasu. A bome ni po stasu. Ovo je muško isto. Čekaj, napirio prsa da dobije sise. Čekaj, samo ovo. Ovo je Luciano. Luciano. Ovo je isto kratka neka kosa, bože. Čekaj, zašto se smijete? Šta se događa? Nije Monika, evo, znam da nije Monika, ne znam ko je. Nemam pojma ko je. Nije Monika. Ne, nije Monika, 100%. Ne, mi dirat ruku, ne mi stavljat ruku na koljena. Nije Monika. A možda je, ne znam ko može biti više, čekaj. Šta me zajebate? Šta radite? Ne znam ko je, šta se smijete? Strah me, zašto se smijete? Šta se događa? Nije Monika, ajmo dalje. Ovo nije fair, zašto mi niste ženske doveli? Tu mi muške dovodite. A tu čujem neko disanje, čovječek. Nisam siguran, nisam se, bože. Ovo Monika, evo nije, nemam pojma.
Glupo mi nekog onak po licu dirat. A krije. Ne, nije Monika, ja mislim. Čekaj. Šta je ovo? Šta je ovo tu bilo? Možda je, čekaj. Je, Monika radi ovako ovaj punđe, ja mislim da je Monika. A možda neko još radi takve punđe. Ja ne znam, ljudi. E, niš mi nije jasno, jel je ili nije, zato što nisu ovo njene hlače koje imala. Možda ovo nije njena noga, j***te, šta se događa? Okej, ajmo dalje, Šta? Ne, šta je to? Daj, ajde, ne mi po moje fore kupi, tak si ti, Monika. Zašto vi meni ovo radite? Čekaj, ovo je... Nekakva poluduga kosa, a žensko ima grudnjak. Evo, čuje trik, ja ti sam jednom rukom ovako je poslije grudnjak. Sada je sad ovo. Šta mi se neće? Ali ne znam, nije Monika 100%, ali ne znam ko bi mogao biti. Ne znam. Jel su ovo Monikine hlače? Ne, nema danas te hlače. Ja imam danas te hlače. Nije Monika. Ali ne znam, nisu to ni ko je. Ovo bi mogla opet biti Monika. Ne znam više ni sam, jel si se presukla? Znam pa čemu ću skužiti. Ovo je Monika, čujem dozvanja. Da. Čujem šupljinu. Jel jesi Monika? Jesi. Kako sam se previše uživio, sam siguran da je ona, a možda nije. Ovo je Monika na posta. A! Ne mogu ti skinuti. Ja mislim da sam bio dosta dobar u ovom pogađanju. Jel jesam? Mogu ti nešto. Jesam te pulo koji put. Izrazito loš. Da. Ja se ne bi tako složio s tobom. I ljudi moji, to bi bilo to od ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. Baci like, subscribe na Jumbus, na naše kanale. Instagram također. I vidimo se u nekom drugom videu. Vidimo se. Aj bok. Čujem čele. Bok. Dženica.